Marko, dobro je krenulo. S obzirom na to da je ova prva utakmica zvanična, da se dosta radi, to je ona floskula da su noge teške. Međutim, ono što smo stekli kao utisak, to je da se dobro trčalo. Jeste bilo i dosta promašenih prilika, ali i dosta golova. Jeste, tamo kao što ste rekli za ovu prvu proveru, mislim da je i više nego povoljan utisak. S obzirom na to da smo u toj fazi rada, da radimo 10-12 dana i da je neki najteži period priprema otprilike u samom jeku. Dosta nekih promjena, dosta nekih mladih igrača. Mislim da je bilo generalno dobra energija, dobar pristup u utakmici. Iskoristili smo i ovaj teren koji je više nego korektan bio i vreme danas. I mislim da i apsolutno možemo da budemo zadovoljni s obzirom, kažem, da je prva prava. Tebe bi bio ta sreća da uvek svaku polusezonu ili sezonu počinješ praveći novi tim. Ovo je treći ili četvrti put da imaš takvu sudbinu. Pa to je na ovim našim prostorima već negde standard. Teško da bilo koja ekipa na bilo kom nivou zadržava naše igrače predugo. Ali dobro, ja sam i rekao da osim kapitena koji je otišao i golmana, dosta nekih igrača koji su izneli prošlu sezonu su tu. Sad ima nekih momaka za koje opet mislimo da će nam doneti nešto novo, da ćemo biti brži, da ćemo biti agresivniji. U stvari ne mislim, nego sam siguran da je tako. I da će još neki mlađi momci koji su ovdje dobiti još više prostora u ovih... Upravo to, doveo si dosta interesantnih igrača. Ovaj mali Živković pozadi odigrao, ja bih rekao, možda najbolju utakmicu u prvom timu. Svi ovi omaleni, da tako kažem, brži. Da, su imali neki učinek, jeste, da, jeste brži, konkretan. Okretni. Da, Stojković je dao dva gola, dečko koji je prvi put danas je debitovao, odigrao jedno poluvreme. Moramo biti objektivni i vidjeti da je dobro jedinstvo dosta fizički palo i nije imalo izmenu, nažalost. Ali oni su, pogotovo u prvom poluvremenu, to odradili više nego korektno. Posle je došlo malo do izražaja to što smo mi promenili 6-7 igrača. Oni, ne znam, nisam da li su jednog ili dva, ali evidentno je bilo da ti momci ne mogu trčati 90 minuta. Onda smo mi na kraju dali 2-3 laka gola, ali nije suština u ovom momentu ni rezultat. Bitno je da je bitno je da smo svi dobro istrčali, da smo izašli zdravi, što je najvažnije, i da nastavimo da radimo koliko sutra, to je meni najvažnije. A ovdje da ima materijala kod svih ovih momaka, počev od ova dva golmana, pa nadalje sigurno da ima, samo normalno potrebno vreme, potrebno je rad i potrebno je da sačekamo tu decu, jer su oni stvarno bar po onome što prikazuju na treningu i negde kad smo znali da smo, što smo znali da smo ih dovodili, imaju određeni kvalitete. Za koliko će to biti tek dovoljno? Tek ćemo ih popamtiti. Tako je, pa vidjet ćemo. Za to treba vreme. A oni treba vreme će sami da sebe istoći. Tako je. Da. Marko, idemo dalje. Sljedeća utakmica. Sljedeća utakmica je ovde u sredu protiv Sinđelića iz Niša.